kiša kad je. Mi smo dole u prolazu, znate da je prolaz. Šta treba? Treba mi 105, 219 i 575 iz Lige šampiona, ali imaš te brojeve? Sad ćemo da pogledamo, da se završi album. Ali moramo da odemo na stepenicu. Ja sam profesionalac, se tiče toga. A kako se postaje profesionalac? Pa lepo, dođeš ovde na terazije, vidiš kako drugi rade i polako uđeš u štos. Gužva oko terazijske česme je normalan prizor pred svetsko prvenstvo u fudbalu. Iako je svakome cilj da popuni album, oni koji su profesionalci poput Milorada mogu da isplate album ili čak na njemu i da zarade. Naravno, prvo je potrebno da se nešto i uloži. Koliko košta da se popuni ceo album sada? Pa sada se popuni ceo album otprilike negde oko 10-12 hiljada. Da ga popunite s tim što ćete na trafici da kupujete svaki dan. Po dve kesice i tako to se u nedogled ide do 12 hiljada. Na buvljak se kupuje cela kutija, ona jeftinije izađe negde 600 dinara nego na trafici. I na kraju morate dođete ovde da se izmijenite, pošto ćete imati ovoliki što od duplikata. Neki profesionalci umesto da menjaju sličice za njih traže novac, ali oni nisu bili raspoloženi da nam odaju svoje biznis planove. Ne moram da me snimaš, zajebite. Naravno da je moguće kupiti i već popunjen album, ali ovim veteranima koji svi odreda tvrde da skupljaju sličice za unuke, to nije zanimljiva opcija. Nije interesantno, ipak upoznaš nove ljude, nove je. Sa njim razgovaraš, sa njim razgovaraš. Sve to interesantnije nego da kupim gotovo i onda sedi kući ono 5 sati lepi, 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 lepi. 89. 90. Razmišljali da prodajete te svoje što ne, ima? Ne. Ni za kakve pare? Ne. To stoji uspomen. I rekao sam ovima, neće da prodaju dok sam ja živ. Dva ću unucima, a jedan ću da prodam. I izvučem svoje pare nazad, to je. Znači, ipak biste prodali, ne biste baš sve sačuvali. Pa ne, što će mi... Naročito su na ceni stariji primjerci popunjenih albuma. Pa tako oni iz 60-ih godina na internetu dostižu cenu i do 1000 evra. Zavisi, ovde sad vam kažem, prošle nedelje je prodat 2004. za 160 evra. A ima od 30 evra, 50 evra, sve zavisi... Koliko je stariji, to je sve jači. Realno je očekivati da albumi koje ovih dana vredno popunjavaju kod terazijske česme za nekih 30 godina vrede čitavo bogatstvo, pa im zato nije teško da čitav dan provedu u menjaži. Koliko dnevno vremena provedete ovde, menjajući se? S obzirom da sam ja u penziji, ja dođem ovde oko 11-12 i onda budem do 6-7 sati uveče. Ja sam svaki dan tu. Znači od 10 sati do 5-6. Znači ne postoji tu minus. 40, plus 40. Kiša kad je, mi smo dole u prolazu, znate da je prolaz. Ovde, 5 km prođem, dnevno. Ali lepo, koliko puta ja obiđem ovo. Ovaj hobi očigledno veoma prija, jer čak ni veterani ne planiraju da ga se u skorije vreme odreknu. Sad ću da napunim 66 godina, a ja računam još jedno 10 godina da ću da radim ovo. Kad dođe vreme za definitivnu penziju, unucima će ostaviti vredno nasledstvo. Za Mondo TV, Marija Atanasković.